sportiste da prezentujemo, a u nastavku Jelena, ajde ti, Jovana Gregorović ima još jednu gošću sjajnu. Ona je sa jednom zaista sjajnom ženom, izgleda kao devojčica, a u stvari je jedna stambena i stabilna žena, ima i dvoje deca. Carmen Kurnik, koja ima crni pojas za aikido, inače. Zaista? Da. Pa dobro jutro. Dobro jutro. Da, bavi se raznim dodatnim stvarima, ali ono što je bitno jeste da održava kako da kažemo, sećanje na svoju majku sa njenim izložbama, s obzirom da je njena majka, ako ne grešim, bila slikarka. Sad ćemo da čujemo. Dobro jutro, drage dame, i jedno i drugo i još jednom Jovani, a našoj gošći po prvi put. Nastavljamo jutarnji program. Sa nama je Carmen Kurnik, koju je nemoguće predstaviti. Dobro jutro. Dobro jutro, Jovana. Prvo što bih pomislila je da ste vi slikarka. Vi izgledate vrlo kreativno. Sav materijal kod vas su fenomenalne slike koje čak i liče na nešto što bi vi slikali. Zašto? Pre svega danas sam obučena kao što bi se moja majka obukla, koja nema već 5,5 godina. Jelka Nešković-Dumović je bila zemunski slikar veliki i zaista sam htjela da budem predstavljena onako kako bi to ona uradila. A što znači zemunski slikar? Bila je slikarka sa Kule na Gardošu, 40 godina je imala atelje gore i svi su je zvali Jelka slikarka sa Kule. Međutim, vrlo često su je zvali zemunska Frida Kahlo, zato što se mučila vrlo slično kao i meksička slikarka. U ljubavi? Ne. Nego imala je jednu saobraćajnu nesreću davno, pa je pola života provela na štakama, sa štapom, ali to ne možete vidjeti iz njenog stvaralaštva, pošto je toliko volela život. Evo, ja ću probati jednu sliku da pokažem. Ovo je ona poklonila vama. Za rođendan, ne znam više koji. Da, ali ovo je motiv koji se ponavlja. Dakle, ovo je žena koja vidi, kako bi rekla, Zemun i život kroz, nisu to ružičaste naočare, to je bajka. Koliko je bila takva u životu? Ona je bila izuzetno snažna osoba i u životu, kroz sve te bolove koje je imala, jednostavno nije dozvolila da se to odrazi na njenu umetnost. Kada je imala prvu operaciju, izašla je iz jedne sivo-mračne faze upravo u ovo, u jedan izuzetno jak i da kažem, slojevit namaz boje, pre svega, izuzetno jake boje, i kao što vidite, potpuno ljubav. Sa svake slike bukvalno ljubav zrači. Jeste vi jedinici? Nisam, imam sestru predivnu. I kako je bilo odrastati uz takvu majku? Znate, mi znamo kako je to kad majka mora da stigne da skuva, da skine fleku, da se ljuti, da tera ovo, da ode na posao, da je prenese kući energiju koju je diktirao šef. A kako je to bilo biti njena ćerka? Moja majka je bila i prosvetni radnik, 25 godina je radila i u osnovnoj školi Sonja Marinković i deca su je izuzetno voljela, kao što se u ostalom i vole profesor likovnog. Ali umela da bude vrlo stroga, znači jedno izuzetno jedinstvo suprotnosti. Sa jedne strane totalna ratnica, potpuno jaka, a sa druge strane najnežnija majka na svetu. Probajte da zamislite, jednom rukom mlati, drugom mazi. Je li to da zamislim? Otprilike. Ali i sada mogu da vidim kako stoji sa potpunim žarom, kako slika ispred štafelaja, ali na isti način drži i varjaču i kutlaču i stvara umetničko delo od tog jela. Znači, sad ste dokazali da je zemunka. Sad ste nam objasnili da jeste zemunka. Ona je govorila da je sremica, kako god, iako je jedna potpuno zemunska mešavina generacijama nazad. To mnogo utiče na to kako ćete vi dalje živjeti i za šta ćete se opredeliti. Takvo okruženje proizvodi ljude i da se motivišu da rade ono što vole ili da se motivišu da slušaju danas i IT sektor, vrlo lako ćeš da nađeš posao, mnogo ćeš da zaradiš, tako dalje. Čime ste vi počeli da se bavite iz jedne takve kuće, jedne takvog okruženja? To bi sad trebali bismo jednu totalnu emisiju o tome. Radila sam jako mnogo različitih poslova. Pre svega sam trenera aikidoa. Po obrazovanju inženjer informatike to više nikad. Znači nikad više po obrazovanju inženjer informatike i zašto to nikad više? Pa to je zanimanje današnjice.
tu nisam mogla da izrazim svoju kreativnost, ali kroz masažu, da. Dakle, u odnosu na IT sektor vi ste se učili Kroz masirati. kido potpuno, da pogledate moj prozor, već biste videli da je svaki detalj već umetničko delo. Kako? Kakvi su to detalji po prozoru? Pokazat ću vam slike kasnije. Treba će nam fotografije i toga. Sa druge strane, niste se pomerili ni najmanje od slika vaše majke. Ja ću zamolim kolegu ako može da zoomira. Vidjet ćemo kasnije. Ima jedna slika ulja na platnu na kojoj se nalaze 3 ptice. To je prosto umetnost koja je jasna svima. Za početak, i mislim da su ptice prikazane na dovoljno neobičan način da pokažu njen talenat, a na dovoljno običan da svi prepoznamo sopstveni doživljaj i reke, i kula, i grada, i s one strane reke, pa i samih ptica. Niste se odmakli od slika svoje majke. U kom kontekstu ste nastavili da se bavite njima? Slikama. Organizovali smo izložbu sada bukvalno samo zemunski deo, da tako kažem, ako ste me to pitali. Izložba koja će se desiti u narednu sredu u Staroj kapetaniji ima za temu vilu sa Gardoša i njen pogled na Zemun. U tom smislu gledali smo njenim očima Zemun. Da li se njene slike još uvijek ne prodaju? Naravno da su na prodaju, naravno ne sve. Nemojte mi ovu tražiti. Nemojte mi ove tražiti. Ja sam da poklonim nekom gledalcu. Ne možete. Šalim se. Poklon majke za rođendan, nema tu dalje. Da li će ta izložba biti prodajna? Naravno, da. Dakle, svi Zemunci i svi Beograđani koji žele da vide, evo ja sam se čak, ali nemam sa Zemunom ništa, ja sam se čak oduševila slikama, mogu da dođu... Naravno. Samo da ponovimo datum. Datum je 16. maj u 18 časova u galeriji Stara kapetanija. To je Keja Slobođenja broj 8. I nek se dobrodošli. I rekli ste na početku razgovora, pre nego što smo stvari počeli, da želite da nam ispričate jednu priču. Za jutarnji program, posebno za ovako lagane dane, kod nas je to vrlo poželjno, pa bih vas zamolila. Htela sam na jedan specifičan način da vas pozovem na otvaranje izložbe moje majke, koja već 5,5 godina nema, ali je sa svima nama i zaista je volela i svoje ćerke i svoje unuke i svoje zetove i uopšte volela život. I zetove volela. Sjajna žena. Sjajna žena. I sponzorisala porodični klub. Znači, i zetovi nju, ne mogu da kažem, te portrete da vidite kako je ona videla svoje zetove. Božanstveno. Imala je jednu specifičnost takođe da može da vidi najjače karakteristike čoveka, ali da ih na najljubavniji način naslika. A priča za koju ste me pitali je priča najvećeg grčkog pisca Kazancakisa 20. veka i meni se izuzetno sviđa. Kažu da je najveći car sveta, kineski car, poželeo najlepšu sliku na svetu. I naravno krene potraga za najboljim slikarom na svetu, kako to već mora biti. Posle nekoliko godina nađen je, doveden pred cara, možeš li ti to? Naravno da mogu, koliko će koštati, ne znam, koliko će trajati, ne znam. U svakom slučaju, posle prve godine, car pita da li je gotovo, ne, nije. Posle druge, ne, nije. Posle treće, ne, nije. Četvrte godine, slikar kaže i objavi da je slika konačno gotova. Car dođe da pogleda delo. Kada je otkriveno pred njim, on zausti, slika je božanstvena, zaista. Ta planina kao da je prava, ta voda, pa skoro da čovjek može da uđe u nju, taj čamac na vodi, zaista samo što ne zaplovi. Ptice kao da su žive, zaista je božanstvena slika. Ali izvinite, da li možete da mi kažete zašto je ovo najlepša slika na svetu? Slika slegne ramenima, uđe u čamac na slici i otplovi. Jasno. Recite mi, molim vas, kako ste došli do te priče? Ja sam živjela u Atini 4 godine, govorim grčki tečno, tako da volim Kazancakis prosto. A kome je pričate osim ovog jutra našeg gledalca? Kome još pričam? Za sada pričam svojim učenicima, pričat ću malo više na YouTube ovih dana. Pričajte, čovjek ima šta da čuje.
dragi Zemunci, a pre svega oni koji to niste, ako želite da osetite pravu čar Zemuna, Vila Gardoša, jedna priča o slikarskom stvaralaštvu Jelke Nešković-Dumović. Imate šta da čujete, ali pre svega imate šta da vidite. Ova večer može da se nazove čarobno, a da nismo patetični, jel? Nismo, naravno. Nismo ni najmanje. Hvala vam puno što ste bili gosti jutarnjeg programa. Pa vi ste, mislim, sledeći put pričamo i o Aikidu. Hvala. Hvala vam. Nastavljamo jutarnji program.